Stefan Tomić i Aleksandar Dabić. Stefan iz Kraljeva, 27 godina, tri drugara su ovde. Zdravo, momci. Zdravo, poštovanje. Znate se dugo s njim već, jel? Da, poprilično. Dušo moja, Kevo Monteno, stara jedna divna balada. Dušo moja, ja ne znam više koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako liju kiše pod mračnim prozorima tvojim. Dušo moja, i kada krenem, tako bih rado da se vratim. Ti ne znaš da je pola mene ostalo s tobom da te prati. Ostalo s tobom da te ljubi kad budeš sama i bude zima, jer ja sam onaj koji gubi i prije nego i šta ima. Dušo moja, ko kaplja rose, i ti se topiš na mom dlanu, jer s tobom dođe i bez tebe ode stotinu dana u jednom danu. Dušo moja, ti umorna si, i bez tebe ti ležaj sprema na nekoj zvijezdi što se gasi. Ja tražim svjetlo koje nema pod hladnim nebom ispod granja. Stavit ćeš glavu na moje grudi, jer ja sam onaj koji sanja, i zato neću da te budim. Na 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 daj da daj daj la da da daj la da daj da daj laj la da da, jer ja sam onaj koji sanja, i zato neću da te budim. Hvala, hvala Stefane. Odlazimo iz Kraljeva, prebacujemo se do Grocke. Aleksandar Dabić, ovde Aleksandar na čerka. Koja li je tajna zdrave kose, Meghan Markle? Koja li je tajna? Gore! Gore, ko... Koja li je tajna zdrave kose, Meghan Markle? Koja li je tajna? Falše. Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Ja! Kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni koletovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Fleke oko usana, možda uvećana slezina. Uvećana slezina nije dobra, nije lepa. A umetnica mora biti zdrava. Sad je dobro. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Mora. Pa kako da me prate, da o meni brinu? Umetnica je nevidiva, ne vidiš me, to je magija. A umetnica može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Može. In corpore sano, corpus sanum. I šta ćemo sad?
Benzin firma in corpore sano, animus tristis in corpore sano, mes desperata in corpore sano, mes conterita in corpore sano. I šta ćemo sad? Ništa. I šta ćemo sad? Bravo! Hvala! Hvala! Bila je to Aleksandra Dabić, pesma Konstrakte. A sad ponovo Stefan Tomić. Jako, jako slabo ti srce zavodiš, a tako Zdravko Čolić. Jedan od omiljenih pevača, Stefan iz Kraljeva. Vežbo i radio sa Đorđem Davidom. Iz benzina, mandarina, pismo na brisaču, tvoje stope na mom otiraču. Bacaš čini, ili mi se čini, negdje u zraku zamirišeš mi u polumraku. Jako, jako slabo srce zavodi, sekund mi fali, sekund mali, sad me vidi. Jako, jako slabo srce zavodi, sekund mi fali, sekund mali, sad me vidi. Za sada po jedan glas imaju. Ana je glasala za Aleksandru, a boga mi dva glasa, Mili i Snežana, trenutno za Stefana. Noćno sunce, mjesec kao srce, viber na kolaču, tvoje stope na mom otiraču. Bacaš čini, ili mi se čini, negdje u zraku zamirišeš mi u polumraku. Jako! Jako, jako slabo srce zavodiš, sekund mi fali, sekund mali, zar ne vidiš? Jako, jako slabo srce zavodiš, sekund mi fali, sekund mali, zar ne vidiš? Hvala, tri glasa već vremena Stefan osvojio, ponovo Aleksandra Dabić iz Grodske, pesma grupe E.T. Elektrotim, da ti nisam bila dovoljna, druga pesma, dame koja nam dolazi iz Grodske i čerke koja navija za nju, je li tako? Ti u jesenu školu, jel? Da. Bravo. Uzalud gledaš u mene, u tvojim očima vidim nju. Što govoriš zvuči bez veze i znam da lažeš i ovaj put. I dođe mi da razbijem sve, dođe mi da poludim zbog nje, dođe mi da igram kao i ti, da ti mogu pokazati. I sada znam mama nosi naočare. Od ranije još. Nije nikad pevala da sad naočare. Nije, jel? Jel je lepo što je? Sviđa ti se, jel? I sada znam. Šest, bravo! Bravo! U sedmi krug takmičenja, bravo! Čestitamo tebi i Đorđu na sjajnim interpretacijama i na svemu onome što ste nam večeras timski pokazali. Čestitamo još jednom. Pet velikih glasova za Aleksandru Dabić. Aleksandra, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Sa maksimalnih pet odlaziš u Baraš, tako da ćemo i ti slušati ponovo. Hvala. Dobro, znači, šta ovde imamo? Tomiću, pa ti u sedmi krug! Nego bravo, šta? Majstore, bravo. Da. Jel podrška Baraš? Tu? Dobro. Pozdrav. Maro, ajde, ti si odlučila ovaj duel, pa izvoli.
Da. Ovo je baš očigledno. Dakle, dečko je stvarno bio dobar, pevao je tačno, sve je uradio kako treba, što naravno ne umanjuje da kandidatkinja broj 2 ne pomisli da sam sada ja, da ja njoj nisam dala glas zbog uvoda u prvu pesmu. Ne. To je čak pohvalno. Evo, znači, pohvalila bih tvoju kontrolu i želju da se show nastavi. Ti nisi prestajala da pevaš bez obzira što i sama čuješ da si pevala falš i to falš ovoliki ko kuća. Da, nisam čula matricu. Pa zato što je ovaj intro takav kakav jeste. Yes. I to jeste malo bilo besmisleno da uopšte uđeš u taj, da, u to kolo da plešeš tako, sumanuto potpuno. Da, mada na probi je bilo... A onda sam tela da čujem i drugu pesmu i u drugoj mi je falila tvoja snaga. Imala si ono jednu malu, razumeš? Okay. Ta, nisi, ovo nisi bila ti. Verovatno te je i greška u prvoj pesmi potpuno dekoncentrisala da se ne izboriš do kraja, ali si sigurno dobra, dobra kandidatkinja. Zapravo ne dobra, odlična. Hvala ti, Marija. Ali mislim da ovo večeras naš, da ste pregoreli u želji da nešto bude drugačije, da ovo da ono, i žao mi je, naš ono, i meni. Nije se desilo. Dobro, Mili. Pa, kad ide broj jedan, gledaj, Stefane, ti si predivan i ovo sve, ali ja bih zamolio, više bi se obratio, mislim, oboje ste fantastični, ja bih se više obratio vašim mentorima. Daj, molim te, nemoj ga više držati u tom starom fazonu, da on stalno izlazi sa takvim pesama. Ja imam osjećaj da Stefan može svašta, ova Čolina je bila fantastična. Nasmejano, digne, daj da obe pesme nekako da peva? Budu, ne znam, primerene njegovoj energiji. Peva ono u čemu je najbolje, zašto bi menjao? Zato što jednostavno previše pesama je pevao tih starih koji onako nekako njega usporavaju. Pa to niko, Mili, ne treba više. Dobro, to je tvoje mišljenje. Ajde, pusti me sad. Zvini, dobro, ajde, reći posle. Tako je. To je moje mišljenje. Ja samo vidim u njemu neku energiju koja može da pljeni mnogo više nego... I samo je do odabira pesama. Nije čak ni do tvog pevanja. Što se tiče takmičarke broj 2... Kaže se pleni. Ja sam ti dao glas samo da mi Viki ne bi popila mozak. Na, ali potpuno se slažem sa Marijom. Pokušaj, ali nije to. Ni prva ni druga pesma nisu bile uopšte na tvom nivou. Dobro. Na, za, ali eto, dobila si samo da mi ne bi sad slušali pola sata. Što ne znači da nećemo. Pa nema na osnovu čega sam. Stefane, meni je dovoljna tvoja... Se čujem ja, jel? Ne čujemo se. Ne čujemo se. Sad se čujemo. Stefane, meni je dovoljna tvoja energija kada se pojaviš na sceni i ja po nekom automatizmu bih ti dala glas. I bio si mi odličan, više si mi nekako tvoja, energetski mi je druga pesma. I tu baš dolazi do izražaja i taj tvoj šarm i energija i taj osmeh i sva ta vrcavost. Što se Aleksandrice tiče, ja ti neću tražiti mane i greške, ja znam kakav si ti pevač i ja znam šta ti sve možeš da postigneš svojim vokalom. Desi se jedno dan, tako svakom pevaču se desi dan kada i ne čuje dobro ili je totalno... Neunesen u pesmu koju peva, znači svi su mi to prošli, imaš ogroman glas od mene za neke stare dane i za buduće dane, jer mislim da si sjajan pevač kao i naš Stefi. Dobro. Izvoli Bošanac. Prvi kandidat je bio odličan, s tim što smatram ovo što Mili daje primjedbu, a ne zna da se izrazi, ja ću mu pomoći. Pazi, kad pjevaš, kad odabirete Đole, program od te neke sarajevske, recimo, škole, pa dva pjevača, onda on to pjeva ono što mu je bliže, pa je pomalo dosadno sve vrijeme. Znači, ako pjeva Montena, neka pjeva ovamo preko Drine nešto, da bi se monotonija razbila. To je sve dobro, ali je ti imaš svoj neki identitet pjevački i onda vučeš mekanijem Kemalu, pa ti je takav i Čola ispun. Yes. Ali meni si bio odličan. To sam ja htio da kažem. Što se tiče dvojke Aleksandre, vidi, ja sam ti dao glas. I dao sam ti s apetitom glas. Ti jesi pogrešila do... tamo Korpora Sano
Nisi pogriješila, ti si pjevala u stvari tercu prvom glasu. I to nisu mogli da se sjete, pogotovo Mili, da objasni šta to nije valjalo. U stvari moglo je i tako. Jel znaš ti još nekoga si Mili ovdje? Pa ti si Saša Popović, pa Viki, Kiki Riki, pa Đorđe. Čekaj, ti se sa mnom nosaš po kompozitori i producent, pa bi trebao da objasniš o čemu se radi. Ja sam na vrhu hranidbenog lanca. Jesi, tačno. I ti samo imaš ono, ja meni, ti meni. E sad, samo dalje da ti kažem. Ti si, znači, po mom mišljenju, ni to te nije dalo zbuniti, izgurala si naršto od onog srednjaka, pa prema kraju sve si bila bolja i bolja i bila na kraju odlična. Hvala. Sreća što nije trajalo još 3 minuta, bilo bi fenomenalno. Ali ovo ozbiljno govorim i ja ne bi da te ne nagradim, pa taman da si ne znam čiji kandidat. Prema tome, što se tiče druge pjesme, nije to i neka pjesma, to poslije ti je pokvaren čeif, dobro si nju otpjevala i sve je super. Prema tome, ja ti čestitam i prije svega, znači, mora ti se reći šta je to što nas je zbunilo u slušanju. Dobro. Bravo. Viki je tela nešto da kaže, Viki izvoli odmah. A ne, pošto je Mili rekao Viki kikiriki, pa sam ja tela da kažem Mili Vanili. Ali danas ima i ono drugo isto, Mili. Mogu ja da kažem sad. Ja sam stvarno uvijek neki borac za pravdu i stalno vičem ovo je nepravda, ovo je nepravda, ali moram biti realna i da mojim kolegama dugujem jedno veliko hvala za večeras, za ovih 5 glasova, jer sam se ja preznojila, znači mene je odavde do dole sam bila mokra, jer sam mislila da nećemo dobiti, molila sam Boga da, zato što je, hvala što su čuli, što znaju kako pevaš, ko si, prepoznaju već to i znaju i ovog puta bi se složila i sa Bosancem i sa Marijom koji su nagradili to što si se ti ipak nastavila dalje, izvadila si i nastavila kao da se ništa nije desilo. Meni je mnogo žao jer na probi ovog puta, stvarno sam iskrena, na probi je bilo fenomenalno, ali bukvalno fenomenalno. Mnogo mi je žao što i publika i naši gledalci i žiri nisu uspjeli da vide kako je to ona stvarno spremila. U studijima dok ih spremamo oni blistaju, to izađu ovde. Ja sam je gledala, to nije sad pevački, da kažemo, neka tehnika, ne znam koja, ali je pevački jako zeznuta pesma, osvaja u tim nekim sitnim intervalima, jako zahtevna i ja sam je danas gledala, sva sam se naježila, bila sam oduševljena. Ovo kad je krenulo, ja sam potonula samo dole. Još jednom hvala kolege. Hvala. Aleksandra, večeras izgledaš fantastično. To je stil kako ti trebaš da izgledaš i kako ja tebe vidim. Onda te malo ta prva pomela, pa i u drugoj nisi zakucala. Ali zato u baražu kidaj. Hoće. Dobro, ušteljice. Dobro, Đole, izvoli. To što si uradio u prvoj pesmi, to je ono, duotim da ti slomim palac na desnoj nozi, onako da ćopaš tamo negde do sledećeg kruga. To nije smelo da ti se desi, ti znaš o čemu pričam. I Boske je to čak vrlo nežno, čak vidim da je blagonaklon prema tebi, pa ti je na jedan fin način rekao da si tu ušao motku, realno ti pričam. Kad je u pitanju Ana Bekuta, tačno. To š... Mi smo jurili da se postigne taj stakato, ali to šega zakucava na kraju. Čola je besprekorno tačan kad je u pitanju dikcija. Međutim, ono što reče Ceca, ti kad izađeš, ti si taj za koga se zna šta peva, koju boju donosi i obećavamo Miliju da ćemo i u sledećem krugu pevati te stare pesme koje zaslužuju da se slušaju barem još 100 godina. Tako je. Idemo dalje. Podižemo energiju sa narodnim duelistima. Dakle, želim ću podsjetiti da su duelisti birani žrebom i da ih je ovako spojila, eto, okolnost. Vidjet ćemo kako će se ponašati u nastavku narodni parovi. Ono što je sigurno, dajte maksimum.